Za kraj, ja zaista vidim ovde u Pirotu da, da posebno mladi, da se više i ne nose maske u kafićima i da su se ljudi malo opuštili. Šta vi preporučujete? Kako je u Nišu, ne znam, ali šta kažete vi? Mislim da smo se previše opustili, kao što, što sam vam i rekao prošli put. Ja ne znam ako prate malo, ja sam juče, rekao sam vam da ne gledam tu televiziju, ali pratimo šta se izlazi na, na Facebook i tako. Vidim da novine su juče nekako Pirot i Leskovac apostrofirali kao moguća nova žarišta. Tako da neka vode računa. Mislim da, da ako se ne sačuvamo, da će ponovo to da se, ne u ovom obimu, ali da će da se to raširi. Ja apsolutno do kraja juna, pa čak i jun mesec, ja mislim da korona je tu, pa eto, to nema šanse. Doktore, kad ćemo se videti u Pirotu? Ne znam. Stvarno ne znam kad ćemo se videti. Bilo je različiti komentar. Građanstvo, samo da vam kažem, ako ja ih molim, evo ako žele da se mi vratimo, možda pa oni ne žele, pa tako rade, da vam iskreno kažem. Pa, možda nemaju želju da nas vide. Ako misle da se mi vratimo ranije, ja ih molim da, da stave te maske, znači ništa to nije toliko strašno. I, i znači, pošto smo i pričali, ne treba da nosiš masku kad, kad se šetaš sam po ulici ili ostalo, ali znači kafići, zatvorene prostorije, prodavnici, ostalo, obavezno maske. I sasvim dovoljno jedna higijena ruku i završili smo veći deo posla. Ali očigledno nas oni ne žele dole i to im je cilj da, eto, da dođu. U stvari, ja mislim pa da oni žele nas da vide dole u Nišu. Verovatno, ne znam. Znači, u odnosu na kolege s kojima smo to radili, znači, mi smo primili 30.000 manju platu u odnosu na, na kolege koji imaju istu satninu i isti broj ulazaka i sve. Znači, u odnosu na kolege s kojima smo radili. I sada, iz kog razloga je to tako? Znači, to je svojstveno našoj bolnici, očigledno. Zašto? Mi još uvek nismo dobili objašnjenje, čeka se objašnjenje, traže nekakvo objašnjenje iz ministarstva. Ja sam čak imao malo i neprijatnosti, ali što se toga tiče, jako što sam vam rekao, taj boj ćemo da izvojevamo sigurno posle ovog rata, tako da svakom neka je na čast kako misli da radi. Zašto je to tako? Zašto smo mi zbog toga kažnjeni ili ne, već to neka služi na čast. Tako. Dobro, ali kad, kad vam se uplaćuje, neko objašnjava zašto. Vi ste rekli da su u poređenju sa kolegama u kliničkom centru u Nišu primili manje. Sam dobro razumeo sad? Da, da. I jesu vam objasnili ovi finansijeri ovde u Pirotskoj bolnici? Gospodine Jelenko, primili ste 30.000 manje zbog toga što niste dolazili na posao u Pirot, ili? Evo, ja se malo šalim, a ozbiljna je tema. Ako ste slušali, priča se o nekakvoj satnini. Ja stvarno, i kad sam, ja stvarno ne umem da, da pročitam taj moj listić. Ne znam, za meni je to i suviše komplikovano. Iskreno, ja samo znam da ljudi s kojima sam radio, znači, istu satninu imaju, iste praznike smo odradili, isto sve. Zašto oni imaju veću platu od nas? Mislim, zašto su primili veću platu od nas? Mene samo to interesuje i objašnjenja su nekakva satnina. Ako su slušali profesora Radmila, čak i da je satnina u pitanju, profesor Janković je u jednom intervju lepo rekao, nisu to ljudi samo sati. Volao bih, znači, ti koji su odlučili da tako ili ti što im nije jasno zbog čega je to tako, samo da uđu u skafander, evo juče, da, u stvari prekjuče kad je bilo 29-30 stepeni napolje, ono pred kišu, da osete blagodeti tog skafandera, da osete svaki put tu neprijatnost, taj strah da možda ćete, kao što sam vam rekao, da se zarazite i da taj virus prenesete nekom svom najdržem. Ali nekim su, mislim, što se toga tiče, ja ću i bez tih para, sam živo pa ću da živim i bez tih para. Tako da, kao što sam vam rekao, za sada taj boj ćemo biti nakon ovog rata. Da mi završimo ovo, mi nećemo da odustanemo, nećemo da napustimo dole, naravno da neću da napustim
ni te pacijente, ni svoje kolege, tako da to su samo pare.